otvorim konferenciju za medije nakon završetka utakmice 12. kola Mira u Betu Šarkaške Lige Srbije, Vojvodina Vršac 75-62. Prve utiske čućemo od krilnog centra Crveno Beli, Dušana Besnać, izvolite. Pa, dobroveče svima, maksimalno motivisano i sa puno energije smo ušli u prvo poluvreme i pokazali tu taj kvalitet koji imamo. U drugom poluvremenu se osetio taj neki mali pad, da li zbog nedostatka igrača ili zbog umora, ne znamo. Na kraju smo slavili, što je najvažnije, treniramo i radimo dalje, pa i nadamo se najboljem. Još nešto, hteo bih samo da se zahvalim mom kondicionom treneru Aleksandru Karaću što me je popravio, što me je popravio i oporavio u najkraćem mogućem roku. Hvala, hvala na pitanje za Dušana. Čestitam ekipi Vrsta na odličnoj borbi, pre svega u drugom poluvremenu gde su nam dobrano namučili. Takođe čestitke našoj ekipi na jednoj kvalitetnoj utakmici u nekih 25 minuta igre. Mi dalje pokušavamo da postepeno vratimo određene igrače iz povreda i dalje nam fare određeni igrači, tako da oscilacije su prisutne i normalne, a na nama je da probamo da uvek izvučemo maksimum i da odigramo timski. Danas smo eto imali jednu dobru skakačku predstavu gde smo imali 50 skokova ukupno, što nas nije krasilo do duše ove godine, i u suštini smo dosta dobro zatvorili reket i iskontrolisali defanzivno protivničku ekipu i samim time olakšali sebi posao jer smo ispustili na 62 poena. Ja želim puno sreće kolegi Đokiću i protivničkoj ekipi u daljem nastavku sezone, a nas čeka jedan zgusnut raspored u narednom periodu. Hvala, da li ima pitanje za Miloša? Prostrećeg tabora, krivni centar Bršćana, Stefana, izvolite. Dobroveče. Loš početak utakmice za nas, nismo imali dovoljno energije i želje, što se odrazilo na rezultat. Domaćin je to iskoristio na najbolji mogući način, da su otišli na 20 razlike. Mi nismo uspeli da iskontrolišemo skok, iz kog su oni postigli dosta lakih poena. Drugo poluvreme smo izašli sa mnogo većom energijom i željom, uspeli smo da smanjimo razliku, ali neke naše greške na kraju i gubitak snage nam nije dozvolio da na kraju izvučemo pobedu, okrećemo se sledećem kolu. Hvala, da li ima pitanje za Stefana? Ukoliko nema, čućemo i trenera. Čestitke ekipi Vojvodine. Mi opet otvaramo utakmicu bez neke energije, želje, što je stvarno nedopustivo, ali jednostavno dešava se, promenimo petorku, pripremimo utakmicu, ali jednostavno loše otvaramo, gubimo 15-20, a onda se budimo, igramo agresivno, kontrolišemo skok i ponovo prilazimo na 5-6 poena, a onda naravno već istrošeni, omašimo neki otvoreni šut, primimo lagan poen i ponovo gubimo utakmicu. Stvarno već ulazimo u problem, što mi se jako ne dopada. Da razmišljamo samo o utakmicama kući nije dobro, želim da dobijemo na strani, nadam se da ćemo uspeti u nekim narednim utakmicama, očekujem se utakmice već sa dinamikom sredinom nedelje, jako bitna utakmica za nas, onda se okrećemo Tamišu i narednim utakmicama. Šta je tu je, ponovo sam ljut na svoju ekipu, naravno u prvih 10 ili 20 minuta, onda sam ponosan kako imaju reakciju, imaju karakter, ali jednostavno kvalitetnija ekipa Vojvodine u ovom momentu i zasluženo ipak privela utakmicu kraju, rutinski. Hvala, da li ima pitanje za Dušana?